Koje su to stvari koje se vi plašite kao roditelji da vašu decu izvedete na pravi put, a da ne pogrešite? Pa, kao i svi roditelji, mi smo zbog naših petoro već gledamo kao naše prestravljene. Svega toga što se dešava, ali se zaista trudimo, recimo naša deca se sigurno uopšte ne pridaju nikakvu važnost našim poslovima, kao što zaista i naše poslo ne treba pridavati nekakvu specijalnu pažnju. Mislim da je moj deci potpuno svejedno da li ja radim na trafici, prodajem novine ili radim na tom televizijskom kiosku pa te novine samo čitam. Kao i sva deca, i naša deca su opterećene i najviše bi volela da postanu youtuberi, naravno, tako da je kod mene... Kod mene postoji i takakva cenzura kad je internet u pitanju i tako dalje. Još su mali za neke velike planove, neka velika razmišljenja, ali se zaista trudim da od njih napravim dobre ljude koji će voditi računa o drugima, pa zatim o sebi, uveravajući ih u to da što su bolji ljudi, drugi ljudi će biti bolji prema njima. Moji su mali, stvarno, još uvek. Meni sin moj ima 5 godina, bliznakinje, sad će 2. Tako da ja nemam još uvek tih problema. Tako da svako vreme nosi, svaka godina odrastanja nosi neke nove izazove i nove probleme. Ja mislim da tu ne treba da bude nikakvog straha da li ću ja moje dete izvesti na pravi put. Željko stalno ponavlja to što je njemu otac rekao. Lični primer, bezgranična ljubav i lagana oskudica. Tako da ja mislim da je to formula koja je stvarno fantastična i koju treba uvek da se setimo kada vaspitavamo našu decu. Mi želimo sve sad i odmah, a oni to isto tako žele i onda im činimo negde medveđu uslugu. Ja mislim da, evo recimo u slučaju Srđana i mene, dakle, mi smo stvarno 10 godina je razlika u godinama, želim da naglasim to. Različito vreme... Nastavi. Različito vreme odrastanja. Ja sam dete 90. godina. Dakle, ako si nekad mogao da ispadneš kako ne treba, to je bilo ako si išao u to vreme u osnovnu i srednju školu. Ali ne mislim da su mene 90. oštetile i da su moji roditelji mnogo izgubili time što sam ja odrastala u tim godinama u odnosu na ono što su oni želeli od mene da dobiju. Tako da mislim da je negde ključ u porodici i nadam se da, s obzirom da smo posvećeni, da svoju decu volimo, da im pružamo tu bezgraničnu ljubav, da ćemo i dobiti natrag ljude koji će... Pa da, ljude koji će biti dobri prvenstveno za sebe, pa onda i za ovo društvo. I mene stalno me buni to kada svi kažu ja uživaj sada, mali problemi, kao nema tu u tim godinama ničeg zabrinjavajućega, mi smo svi puni, prepuni brige. Mislim da ti problemi tek mene čekaju. Ali nisu nerešivi. Popularnost koju ste sticali godinama i prepoznatljivost na ulici, tome da vam svako može da vas po znacima naroda svojata i da vas doživljava kao svoje. Pretpostavljam da negde dodatno nosi teret, a opet laskavam kad vam ljudi priđu i udele neki kompliment i pohvale vas za vaš rad, a naravno možda i za fizički izgled. Da, mi smo svi birali profesije kojima smo želeli da se bavimo. A ja ono što sam želela, ja sam to dobila. Ovaj posao, kao i svaki posao, ima svoje benefite, ima svoje mane. Dakle, ja sam srećna što radim ono što sam želela da radim i što sam u svom poslu, ja mislim, korektna. Tako da, nema tu sad da se žalimo, pa ne znam, prilaze nam, pa nam kažu, pa nam šalju komentare. Šta ste hteli, dobili ste. Prema tome, naučite da se nosite sa time, da ne biste imali probleme. Eto, ja tako razmišljam i sve mane ovog posla nekako pokušavam da stavim sa strane, da ih ne primećujem, a u benefitima uživam.